Dobro jutro, dobri ljudi. Evo, upravo smo se vratili za Belgiju sa godišnjeg odmora posle 3 nedelje. Kažu da je bilo suše ovde, inače u Belgiji pada kiša stalno, svako malo. Mi odemo na godišnji uvek 3-4 nedelje preko leta i pada kiša pomalo, tako što se tiče bašte travnjaka i to ono je okej, ne treba nešto preterano da se radi, ali ove godine ostavili smo ključ od kuće komšiji i komšinici da nam s vremena na vreme malo izluftiraju sobe i prostorije i gore na spratu i dole u kući i javili su nam samo, nisu mi poslali ništa, javili su samo da kiše uopšte nije bilo, tako da uzalud vam trud svirači, što kažu, verovatno je i za travnjak sav i sve, kako mi je rekao, nije poslao jednu sliku, kaže sve izgorelo, džabe smo zalivali i ujutro i uveče, znači ne znam šta me čeka sad kad odem. Evo, i mene iskreno da kažem zanima, pa snimit ću vam video od momenta kako smo došli i idemo, šta kažem, novi dan je, idemo odmah ranom zorom, gas, patos, da radimo nešto i da se skuva, treba da jedem i ja i supruga i Dragan, vidjet ćemo nešto šta mi je najlakše. Prvo da vidim situaciju iza, pošto sam navikao kad god dođem sa godišnjeg posle 3 nedelje, 4 nedelje da me čeka trava do kolena. Ali komšija je rekao, kaže ovde nema ništa, ovo kaže ko da je napalm spalio. Idemo da vidimo šta nas čeka, ljudi. Ništa, da zatvorimo. Idemo da vidimo. Kombi sam parkirao ovde, inače njega koristim, kupio sam ga za materijal, radim s drvetom, inače moj pokojni otac je bio stolar i ja ovde isto radim unikatne stolove od drveta i epoksi smole, boga mi je, mušice, šta je ovo, urnisanje, je zreo za pranje. Ovde da vidimo prvo, ovo cveće vamo, pola je, izgleda dobro, a pola je, Nataša, ovo cveće tvoje je samo da se pokosi, a travnjak ne postoji. Pogledajte vi ljudi, ovo na šta liči. Htjeo da ga je neko posuo sa kiselinom, nema ga. I moj ruzmarin, dobro je, moj ruzmarin i majčina dušica su preživeli. Eto, nešto makar dobro. A i ovo ne izgleda loše. Nema trave, ne postoji. Idemo unutra da malo iskuliramo i da kuvamo nešto. Da se vidimo, ljudi. Evo nas unutra, šta da vam kažem. Srpkinja je mene majka rodila, kao što kažemo mi Srbi, dođemo s puta, pa prvo da popijemo jednu rakiju za dobrodošlicu, što bi rekli, živjeli ljudi. Šljiva dobra. Ništa, sad ćemo malo da, kao i svi, znači mi pokazujemo jedan normalan život, normalne porodice sa detetom ili decom, kako god. Znači sve ono što mi snijamo je svakodnevnica, mislim, svih nas. I vi imate iste obaveze oko kuće, oko ručka. Kad se vratite sa godišnjeg, isto vas čeka sve. Verovatno i da sredite i da ovo i da dopunite frižider i evo sad je otišla i ona odmah u neku nabavku, pošto mislim 3 nedelje odemo na godišnji odmor, 4, baš gledamo da onda frižider ispraznimo na minimumu da bude što se tiče namirnice, ali mislim da stoji sve mesec dana u frižideru. Znate šta će vas sačekati kad se vratite. Tako da sam rekao, uzmi nešto na brzinu, prosto što mi je da napravim. Ja uvijek kad se vratim sa godišnjeg odmora, onako baš gledam sebi da olakšam i rekao, uzmi jednu glavicu sveže kupusa, napravi kupus salatu, a ja ću jednu brzinsku musaku moje mame. I to će sve Rerna da odradi za nas i Nataša pravi vrhunsku kupus salatu, moja mama pokazala je, ona obožava i ja je obožavam. Tako da bacamo se na posao. Ostanite sa nama. Ništa, klasika. Stavio sam na malo ulja, glavicu luka sam isekao da je udinstam, spustit ćemo posle mleveno meso, da ne snimam sad sve kako sečem. Ovde sam ogulio već krompire, stavio ih u vodu malo da odstoje.
Nataša doma neki kupus, poslije će da ga isecka i začini, stavi u frižider da odstoji. I ovdje imamo evo nekih 600-700 grama mlevenog mesa. I naravno ovdje imamo domaću šljivu, žive ljudi. Ništa, luk smo uristali, bacio sam mleveno meso. Ja volim da ga prođem sa ovom žicom i ja volim odmah to da malo posolim. Malo bacimo bibera, također. I ništa, da promeni boju i spremno za filovanje. Znači, kažem, ja koristim ovu žicu za jaja, zato što vam zaista pomogne da usitnete mleveno meso. Eto, to je još neka caka ako želite, probajte. Znači, ja pravim inače kući isto i bolonjeze, sad smo pravili u Crnoj Gori bolonjeze, nisam imao sve što mi tamo treba, pa smo se uklapali ono što imamo. Ali inače ja koristim isto ovu žicu kad pravim bolonjeze sos da razbije meso, zato što vidite kako bude na kraju. Baš onako rastresite kako treba. Ja bar tako volim. Ništa, posolili smo i pobibirili krompire. Ja sam naudio pleh i ja volim da poređem u dva reda. Prvo stavimo ovako popreko, što bi rekli, i onda ovako uzduž krompire. Prvi red. I onda ih ovako nauljim i samo na sve to uzmem i spustim u mleveno meso. Znači, stavit ću drugi red krompira, drugi red ću staviti samo jedan, neću ići u dva i sad ću ovo da rasporedim lepo kašikom. Eto, toliko je opuštena varijanta. Danas sam došao kući, nisam uzeo ni mikrofone, nisam stavio ni rasvetu, znači evo, bukvalno ovo što vidite, tako je kako je sada. Ništa, idemo da stavimo drugi deo krompira od gore i bacamo u rendu da se ovo, što bi rekli, peče. Vidimo se, drugari. Ok, drugari, znači stavio sam drugi red krompira, stavio sam drugi red, jedan samo sloj, isto so, biber, nauljio sam, malo možete tapnuti ovako da to se slegne. Upalio sam rernu na 250 stepeni, pa kad porumeni malo ćemo smanjiti. I u međuvremenu ću da zamešam jaja i mleko, 3-4 jaja i 4 decilitra mleka ja koristim i stavim 2 pune supene kašike brašna, so i biber, naravno kako šta volite. Sad evo imam vremena dok čekam da se ugreje rerna da ispričam jedan vic, nisam davno pričao vic. Kaže žena mužu: čovječe, ti nesposoban si za ovo, ne znam, kaže mu da uradi ovo, kaže mu da uradi ono, on ne zna čovjek, ona nesposoban si, kaže da naprave svetsko prvenstvo u takmičenju za najnesposobnijeg čovjeka, pa kaže ti bi i tamo bio drugi, pa zašto ne prvi? Pa zato što si nesposoban čovječe. Ništa, idemo u reru da bacimo ovo da se peče i za to vreme ćemo da napravimo preliv. Kad porumeni musaka, vadimo napolje, prelivamo. To je musaka moje mame, a dobio sam od moje kume iz Grčke, od mog venčanog kuma Miljana. Dobio sam od njegove sestre rođene koja je udata, živi u Grčkoj već 20 godina, ima 2-3 dece tamo sa mužem. Nisam ih vidio od kad je otišla. Poslala mi je recept, pravu grčku musaku. Sad ću da malo s njom prostudiram kako se to pravi. I u jednom od sljedećih videa ću da objavim i tu musaku. Zahvaljujem se mom treneru Dejanu Tešiću na majicama koje sam dobio od njega svake godine kad odem na odmor u Srbiju. Kod njega sam trenirao, za njegov klub sam se samo takmičio i borio. I svaki put me iznenadi sa nekim majicama drugačijim i dobio sam ovaj put par majica. Ovim putem mu se zahvaljujem javno. Vidimo se. I to je to, rerna nam se ugrela na 250, spuštamo musaku unutra, nekih 20 minuta ćemo to tako peći, vidjet ćemo kad porumeni i onda ću možda smanjim na 230 stepeni, da pečemo nekih 40 minuta i onda ćemo da zalijemo sa mlekom i da vratimo nazad da se to zapeče. I idemo jaja komada 4 da umutimo. Ko šta hoće od suvih začina stavi ili soli, bibera. Ja ovako koristim punu supenu kašiku na ovu količinu.
I ovdje imam pola litre mleka, stavim 4 deci inače, ali sad ću staviti sve ovo unutra. Ništa, ja dodajem ovako 2 pune baš supene kašike brašna u vrh. Stavio sam pola litre mleka i 4 jajeta, tako da nije ovo puno, a i bit će samo lepše. Ništa, ovo zamutim i ovo može da odstoji, što bi rekli. Ok, posle nekih 40 minuta pekao sam prvo na 250, posle 15 minuta sam smanjio na 230. Kao što bi rekla moja mama, promešam, ovdje sam 4 jaja, pola litre mleka, 2 pune, što bi rekli, full, ono supene kašike brašna. Nataša je napravila već salatu i ovo nisam ja radio ranije, a moja mama uzme kašiku i ovako sve odvoji sa ivice da prođe ovo jaje i mleko okolo i unutra, što bi rekli. Evo sad i ja to radim prvi put kao ona i rekla mi je možeš, kaže Dalibore, i ovako uzeti u sredinu i ovako otvoriti. Evo. Vraćamo u rernu da se ovo zapeče. Još neki 15-20 minuta i to je to. I moja musaka je spremna. Natašina kupus salata također. Idemo da serviramo, da jedemo, da vidimo šta smo napravili. I eto, ljudi moji, tako to izgleda kad dođete sa puta. Znači, musaka moje mame, ja ću da probam sada. Mislim, pravila je već ona, ali ja nisam ovako pravio, sam drugačija. I mogu reći da je bolja. Mi se više sviđa na njen način nego na moj. Ali naravno, zato majke služe da nauči svoju decu nešto. Mogu mi majko, hvala ti. Bolji je recept nego moj. Nataša izašla tu na dvorište. Nado i Dragana da jede. I on, pa kaže, s njimi video završi. Ona je napravila ovu kupus salatu. Meni je top. Baš dobro pravi salatu. Par excellence. To je to za danas. Dragi ljudi, vratili smo se sa godišnjeg odmora. Bili smo ove godine, kao i svake, i u Srbiji, i u Crnoj Gori. 3 nedelje smo bili na odmoru. Prvo putovali smo zaista onako valjano. Prešli smo sa autom, ne znam ni ja, 6-7 hiljada kilometara. Za mene je to onako, ajde da kažem, i nije neki problem. Za nju jeste, pogotovo za Dragana jeste problem. Lara voli da putuje, ona od male, ona kad je bila, ona je obožavala nju u auto i gde god, njoj nije problem, ali ovaj mali i ovako i onako nije ni blizu Lare što se tiče putovanja. Ali vidjet ćemo, ja sam im ponudio da se vrate avionom, nisu hteli. Opet smo uzeli hotel u Austriji, spavali smo tamo. Uzeli smo hotel sa bazenom, bilo je zaista 36 stepeni kad smo došli u Austriju. I stigli smo tamo onako dosta rano, bilo je to nekih 1 sat posle podne. Imali smo dosta vremena i da odemo na bazen i da odemo u restoran da jedemo i da malo odspavamo i krenuli smo rano nazad za Belgiju i evo stigli smo, 3 nedelje godišnjeg odmora je prošlo. Sutra ponedeljak, Dragan ide u vrtić, Nataša mora obaveze neke njene, ja ću da vidim šta tu mogu da uradim. Moram ovaj kombi da oteram u praonicu da se opere, moram i ovaj BMW da oteram da se opere, on je sav od mušice i jedan i drugi su, znači ne zna se koji je gori. I onda sledi velika nabavka, kupovina i onda ćemo da vidimo šta možemo da uradimo s ovim travnjakom, može li da se oživi
ili da ga preoremo, prekopamo pa da posadimo novu travu. Tako da to je to za sada. Vidimo se, drugari, nekom drugom prilikom. Hvala vam na podršci, hvala vam na lepim rečima. Zaista su bili komentari onako prelepi sad dok smo bili na godišnjem odmoru na naša videa koje smo objavljivali i nama zaista znači. Hvala vam još jednom i vidimo se, prijatelji. Veliki pozdrav od Dalibora.